Prvi maj ribolovci uvek provode zajedno. Više od jedne decenije okupljaju se na kanalu u Zabreškim livadama gde se održava takmičenje u pecanju pod nazivom Prvomajski uranak. Preko 30 takmičara od pionira do seniora. Prvi put imamo i omladince. Prvi put imamo tri žene. Obično je bila jedna, ona je uvek bila prva zato što je jedna. Ono što raduje članove sportskog ribolovačkog društva Kolubare je to što se ove godine na takmičenju pojavilo šest pionira, dečaka koji će na ovaj način naučiti da uživaju u lepotama koje ih okružuju. Da izađu u prirodu, da se sjedine sa prirodom, da se spoje sa prirodom, da osete šta je to, to je uživanje, pravo uživanje. Pobednik takmičenja u kategoriji pionira je desetogodišnji Vuk Brkljač. Danas je bilo dobro, tu gde sam ja pecao imalo je dosta ribe, pa sam osvojio prvo mesto za to. Šta si upecao? Pa kedera i babušku. Njegov drug, Filip Mladenović, osvojio je drugo mesto. Danas sam pecao ribe, kedera i babuške, za malo da uzmem prvo mesto i nadaću se da će biti bolje. Jedini omladinac na ovom takmičenju bio je Strahinja Dukić, koji je prvi put zabacio štap i udicu. Pecanje mi se dopada, ali ne bavim se pretjerano, bukvalno sam počeo da pecam prošle nedelje za ovo i eto, došao sam ovako s dedom, deda me ovo uveo. Znači, dobar početak, ostaćeš u ovom sportu? Pa vidjet će se, ali mislim da bi bilo lepo da se peca ovako ponekad. Verica Isailović nije imala sreće, pa nije ni bilo ulova, međutim, to je nije ni bilo bitno. Nije važnije što smo došli ovdje da se družimo. Samo vetar mnogo duvo, pa neće riba, pa to ti, a ja sam došla zbog pasulja. Pobednik ovogodišnjeg prvomajskog uranka je iskusni Zoran Becin. Iako se niko nije mogao pohvaliti velikim ulovom, vaga je pokazala da je ovaj ribolovac imao najviše ribe u mreži. Ja sam stari takmičar, imam pehara u vazda i zato je iskustvo i znanje normalno. Ste očekivali ipak malo više ribe? Pa znate šta, za prvi maj uvijek je loše ovdje bilo. Je, ne znam, ja sam bio u dojavu unuka pre 10 dana, bile ribe koliko hoće, sad ništa. Ipak zadovoljni ste? A uvatio sam, dobro. Šta ste uhvatili? A uvatio sam babuškinu lepo, veću od lana, jednu malo manju, dve bodorke i jednu ninkelju, belu ribu, ovoliko ovako. Učešće na prvomajskom uranku uzeli su ribolovci iz svih udruženja sa teritorije opštine Obrenovac.